Nikola Orozović gostovao je na Red televiziji, a onda progovorio naravno o aktuelnim temama koje se tiču reality programa Zadruga. Ne može proći naravno ni jedna emisija da se ne pominje Miljana Bebica Zola, to je udarna tema sada u reality programu Zadruga. A na pitanje kakav je Bebica Nikola odgovara, jako čudan lik, nikog takvog nisam upoznao. Ne mogu da provalim da li je psihopata, da li je lud ili nije, ali svaka čast u ovoj zemlji za milion evra ne bi uradio nešto tako kao što je on. Ko zna šta je napolju proživio sa njom. Napustio je svoju djecu da bi bio sa drugom. Ljubav nije ono što osjetiš, nego ono što dođe posle ljubavi. Dok nam je lijepo, tu smo i volimo se. Vjerovatno je to ljubav, rekao je Nikola. Mnogima Bebica nije jasan nikako. Neke stvari koje on radi, koje čini, njegove gestikulacije, ponašanje, nikome nije jasno. Šta se tu dešava? Možda nekada saznamo, a možda nikad i ne saznamo.